očigledno mi je bio potrebno još nekakav izraz koji nisam mogao da pronađem u pravosuđu onakvom kako ono jeste danas. Ja sam počeo da pišem i pre nego što sam počeo da pišem romane. Najpre na blogu godinama, onda nekakve tekstove po časopisima. To je slobodnija forma i slobodnije obraćanje od onoga koje ja imam prilike da koristim u svom svakodnevnom poslu. I očigledno mi je to bilo potrebno, a očigledno je bilo i zahtevano, traženo, prepoznato od strane publike, koja je najpre na blogu postajala sve brojnija u sferi, da tako kažem, običnih ljudi, ne pravnika, koji su se interesovali da provire malo kroz tu ključaonicu zabranjenog rada.